Dušane Popoviću, dobro večer. Dobro večer. Bilo je lepo i ovoga puta kao i do sad, samo hladno. Pa dobro, mislim da je sad pravo vreme. Januar mesec, zadnji dan, Božić, hladnoće. Prošle godine smo imali recimo kišu i što nije valjalo. Kiša je bila strašna. Jeste, bili smo svi mokri, ove godine je baš malo je možda hladnije nego što je obično, ali to ipak neki ima svoj čar, tako da sam ja lično, mislim, svi skupo smo malo zadovoljni što je i sneg i malo hladno i sve to doprinulo da kuvana rakija dođe do izražaja i sve ovo što smo pripremili. Bate, već je simbolizuje porodično okupljanje. Rekao bih da ovo naselje živi kao porodica. Pa mislim da, evo, koliko godina radimo to, sprovodimo tradiciju i da svake godine je sve više i više organizovano i što je posebno mi drago što prilaze mlađi ljudi i pridružuju se starima koji su započeli ovu tradiciju i vidim da će to imati neki nastavak u nekoj budućnosti. Ja se nadam da će u budući to sve više i više da živi. Dok Bartnjak govori, djeca dobijaju paketić. Pa mi smo to pripremili ličnim sredstvima, sredstvima iz donacije i tako dalje. Uglavnom, i sredstava mesne zajednice. Sredstava mesne zajednice, snalazimo se na neki način, ali djeci obezbeđujemo prigodne poklone, a u ovom slučaju su paketići. Svako od njih će sada u svoje dome, u svoje porodice, zadovoljno poslovog susreta da banjuju, sa komšijama. Tako je, za njih paketići i plus neko posluženje, a za ove starije to je kuvana rakija i čaj koji ima u izobilju, tako da može svako da sebe da nađe u tom. Sutra je Božić, evo prilike da čestite. Pa sutra je jedan lep dan, nadam se da ćemo svi ga proslaviti u nekom miru i veselju, pa sad vidjet ćemo nadalje. Neka nam je sa srećom. Neka nam je sa srećom. Hvala. Hvala.